Moje su odluke, moji su izbor i priča o neodustajanju i pesma koja se zove Majo, probudi se, šta to sve možete da probudite u sebi kada smršate 14 kilograma i kada dolazite iz porodice gde druga deca dišu vazduh, vi dišete muziku. Maja Stojanović-Lewis, moja današnja prva gošća, dobrodošla. Bolje te našla. Kako je iskustvo bilo smršati 14 kilograma i da krenemo od toga, ti ovde nemaš šminku, protežiraš zdravi život, pričaš o tome šta si prošla i kaže nam ko je Bu. Bu je moj brat. Bu je Marko Lewis. Bu je Marko. To je neki nadimak? Da, pa da, ja ga zovem tako od uvek. Prosto Bu. Bu. Da. Ima u stvari i priča što se tiče toga. Imali smo mi zezanje sa tatom. Uvek kad ne znamo šta da kažemo, kažemo Bu ska jub. Jub je poljubac, a Bu ska, ne znam, to je nešto nastalo. I onda Marko i ja smo nastavili sa Bu. A što se tiče pesme i mog skidanja kilaže, mislim, mi sad stavljamo fokus na tih 14 kilograma, što je super uspeh i sve. Pa ti si ovde napravila spot o tome, znači o tvojoj borbi, neodustajanju i nekako se pesma nametnula kao... Jeste. Ja sam napisala tekst pre par meseci, mislim, ne, za vreme pre korone malo sam ja napisala tekstu. Ja sam je čak i izvela na mom prvom koncertu, a nije izdata bila ništa, samo sam je izvela, imala sam potrebu. Znači friška. Friška. I onda sam imala tu ideju za spot koji je mene naterao da budem disciplinovana, gde sam uključila i moju trenericu Ivanu i Dragana Jereminova koja je radio spot. I onda sam tako sebi dala još veću obavezu, nema odustajanja. I tako je, ja u stvari poruku želim da pošaljem i sebi i svima da teško je. Nema tableta, uzmeš i onda piš više i prođe sve. Ne, nego ako nešto želiš, nevezano za sad kilažu, bilo što drugo, hoćeš, fokus, radi na tome i kada nešto stvarno želiš, onda nije ni teško raditi na tome. Onda vidiš tako te male ciljeve, te male rezultate koje te drže onako i gde se budiš, bukvalno, i gde shvataš da možeš. I to ja u stvari želim da kažem kroz tu pesmu, da sve možeš. Želiš da probudiš druge koji možda negde tavore i čekaju? Ja sebe svaki put kad čujem svoju pesmu, ja dobijem snagu. Čekaj, kako si ti došla? Tebe znam dugi niz godina i odakle tebe 14 kila više? Ja nisam, da mi je neko ovo rekao da si ovo ti ja te ne bi prepoznala. Pa kako se ne sećaš? Ja sam uvek imala kila viške. Pa dobro, ti si bila onako slatka. Pa uvek sam ja slatka, ali ja sam htela da budem i zadovoljna sama sa sobom. Ja sam se nekako u jednom trenutku pomirila sa tim kao bit ću ona cool tetka, bucko. Neću, a volim da džuskam, volim i da se oblačim, volim da se dobro osjećam, volim da treniram. Samo taj početak je bio tako težak. I imam i sada dane kad sam u fazonu, ali onda samo... Koliko puta nedeljno treniraš? 6 puta nedeljno. 6 puta, znači 7 je nedelja, pretpostavljam, nedeljom sam... Nedeljom pauza. Da. Ishranu sam promenila skroz. Da li ti je neko pomagao u tome ili si sama svoj majster? Pa imam individualnog trenera, Ivana Horvat. Treniram kickboks i treniram i kardio i radim i vežbe kući. Tako da baš sam u tome. Kad smo pričali da ti dolaziš iz poznate porodice, možda neke mlade generacije ne znaju da Stojanović-Lewis je u stvari tvoje pravo prezime, tvoj tata Ljubiša Stojanović-Lewis, pokojni Lewis, je tražio da to vama piše u ličnoj karti. Ja to nisam znala. I to je ono što mi je vrlo, vrlo interesantno. Ti, brat, imate svoj muzički studio i ti sada učiš produkciju, je li tako? Da, mene brat sad napravio i meni mali studio. Mislim, ono je sve naše, ali pošto je ono sve... On je sve napravio za sebe u našem glavnom studiju, ali imamo veliki prostor i onda u jednoj sobici da bi ja počela da vežbam, da sama isto produciram i pravim aranžmane. Sad on mene uvodi, naravno, pojednostavljeno, jer on je to i studirao i radi to godinama. Skraćeni kurs. Pa da, čisto da mogu, pošto on ne zavisi recimo ni od koga, ja što se tiče toga zavisim od njega i onda prosto eto da se zanimam i da učim. Pošto ja svaki put kad napišem pesmu, ja imam gotovu priču, imam gotovu muziku, imam gotovo sve. Imam ideju za aranžman i često se desi da bih ja to sad uradila, ali ne umem.
ne umem za kompjuter da sednem. Dobro, to je posebno zanimanje biti producent, ja mislim. Potpuno posebno. Ali eto, sad imam novu zanimaciju da naučim to. I to mi imaš novi motiv i nešto što će da te pokreće. I to je sad fokus novi. Kao što je ovaj trening, tako je sad ovo novi fokus da naučim nešto novo, da jednog dana, iako mi nije problem da zavisim što se tiče toga od brata, opet da umem i ja to da uradim. Dobro, to je velika stvar kada ste porodično vezani, kada ste nekako od malih nogu bili članovi benda tatinog. Zanima me sad jedna stvar, ako nisam indiskretna, da li je Luis bio strog šef orkestra? Nije. Bio nestrpljiv. Kako je moguće? Bilo je sve profesionalno. Mi smo bili članovi benda i bili smo tretirani kao članovi benda. I sve je išlo po dogovoru. Naravno, u toku ili svirke, nastupa, posla, kada smo imali vremena da pričamo, bili smo tata i ćerka, tata i sin i sve. I zezali smo se, mada on je bio i... Ceo bend je bio kao jedna porodica. Drugačije nije moglo da funkcioniše. Nije moglo. Tako da on je sa svima nama bio onako super i umeo i da se zeza, ali kad smo radili, onda se znalo što se radi. Da li je bio pun duha? Volao bih da to ispričamo gledalcima. Mislim, moji skromni kontakti sa njim se svode na jedan intervju, na par fotografija. Ali na fascinantnu... Ne sjećam se koji je bio, ali sa tim smo počeli intervju. Ne može jedan razgovor sa njim da prođe, a da ne ispriča vic. A umeo je da priča viceve i to je umeo da ispriča neki vic. Bilo ko drugi da ispriča taj vic, ispalo bi bez veze. On ga ispriča i odglumi ceo taj vic. Mislim, jako je duhovit bio. Jako. Što se tiče ostalih braća i sestara, ti si mi rekla da su svi muzikalni, samo su neki još mali. Pa mislim, mali. Oni su sad već i pubertet i sve. Dobro. I Andi je u srednjoj školi. I Segi je sad krenuo u srednju školu, da. Ela je najmlađa. Oni su svi muzikalni, idu u muzičku školu i jako su talentovani, pišu pesme, Segi piše pesme, fenomenalno. I to piše na engleskom pesme, ali stvarno fantastične pesme. Sviraju klavir svi, Segi svira gitaru. Tako da, ne znam kuda će to njih da odvede, oni će da izaberu svoj put, ali svakako je super što imaju muzičko znanje i što ih to zanima, pa kasnije mogu da biraju šta žele. Postoji li neka anegdota sa brojnih putovanja koje ste imali u inostranstvu? Da li se nečega sada sećaš? Ne znam šta da ispričam, ima mnogo. Pa nešto smešno, ajde da probamo. Ba sve je smešno. Ne znam. Da li postoji neko dok razmišljaš anegdoti ko bi možda mogao da zazvuči kao tvoj tata na ovoj sceni? Pa ne treba niko da zazvuči kao on. Ili nešto što te podseća na zvuk koji on proizvodio zapravo, na muziku koju on pravio? Gregory Porter. O. Da. On ima nešto što me podsjeća na tatu u nekim trenucima, ali sa naše scene, a i ne treba niko da zvuči kao on, neka svako bude svoj. Neka svako gradi svoj put. Naravno, i svako ima nešto svoje posebno i treba to da ispolji. Tako da ni ne treba niko da... Ja sam čula super obrade tatine da drugi izvode i super zvuči i najviše mi se sviđaju one obrade gde ne pokušavaju da ga imitiraju. Da li vas se zovu za autorska prava kada žele da obrade pesmu? Znači to sve funkcioniš onako kako treba. Maja, puno uspeha u daljem radu. Ja se nadam da ćeš uskoro da zapevaš negde uživo, pošto sam imala prilike više puta da vidim gde nastupaš i da čujem kako to zvuči, pa da se negde vidimo uživo, ali ne u studiju, nego na nekoj svirci. Super, baš bi se obradovala. Hvala ti puno na ovom gostovanju.